Zdravo, deco. Dobrodošli na moj kanal Bajke Basne. I danas imam jednu specijalnu bajku za vas. Nadam se da ste se lepo ušuškali i već zažmurili i slušate bajku. Čućete bajku koju su napisali braće Grim, a zove se Pepeljuga. Razbolela se žena nekog bogataša, pa kad osjeti da joj je blizu kraj, pozva kćer i reče joj: Drago dete, budi dobra i čestita, pa će ti svako biti od pomoći. Kad to reče, sklopi oči i izdahnu. Devojčica je svaki dan odlazila do majčinog groba i plakala. Nije zaboravila majčine reči. Kad je došla zima, pokri sneg majčin grob svojim belim pokrivačem. A kad ga sunce u proleće okopni, bogataš se oženi drugom ženom. Žena sa sobom dovede i svoje 2 kćeri, koje su naoko bile lepe i čiste, ali u srcu zle i prljave. Tako nastadoše teški dani za sirotu pastorku. Zar će ova glupa guska sedeti sa nama u sobi, govorile su. Ko želi hleba, mora ga i zaslužiti. Oduzeše joj lepe haljine, navukoše joj staru sivu kecelju i dadoše joj drvene klumpe. Vidi ti ponosne princeze kako se doterala, vikale su, smejale se i odvele je u kuhinju. Tu je morala od jutra do mraka raditi teške poslove, ustajati u ranu zoru, donositi vodu, ložiti vatru, kuvati i prati. Osim toga, polusestre su joj radile svakojake pakosti. Rugale joj se i sipale joj u pepeo grašak i žito, a ona je morala sedeti i prebirati. Uveče, umorna od tolikog posla, morala bi leći kraj ognjišta jer nije imala svoju postelju. Kako je od pepela uvek bila prašnjava, nazvaše je Pepeljugom. Jednog dana otac se spremao na sajem, pa upita pastorke šta žele da im donese. Lepe haljine, reče jedna, bisere i drago kamenje, reče druga. A ti, Pepeljugo, upita oca, šta bi ti želela? Otkinite, oče, prvu grančicu koja vam dodine šešir kad se budete vraćali kući. Nju mi donesite. Tako otac kupi obema pastorkama lepe haljine, bisere i drago kamenje, a kad je vraćajući se kući jahao kroz šumu, okrznu ga leskova grančica i zbaci šešir. On je otkide i ponese. Kad je došao kući, dade pastorkama šta su želele, a Pepeljugi dade leskovu grančicu. Pepeljuga mu zahvali, ode na majčin grob i zasadi grančicu. Pritom je toliko plakala da su joj suze tekle niz obraze i zalivale grančicu. Grančica je od suza odmah počela rasti i postala lepo drvo. Pepeljuga je svaki dan 3 puta odlazila na grob i plakala i molila se. A svaki put kad bi na drvo sletela bela ptičica, pa kad bi Pepeljuga izgovorila neku želju, ptičica bi joj sa grane bacila ono što bi želela. Dogodi se da kralj te zemlje priredi svečanost koja je trebala trajati 3 dana i na koju je pozvao sve lepe devojke iz kraljevstva, kako bi njegov sin odabrao sebi nevestu. Kad su 2 polusestre čule da će i one biti pozvane, silno se obradovaše. Pozvaše Pepeljugu i rekoše: Očešljaj nas, očisti cipele i pričvrsti kopče, ići ćemo na svečanost u kraljeve dvore. Pepeljuga ih je poslušala, ali je gorko plakala, jer je i ona želela ići na ples, pa zamoli maćehu da nju povede. Zar ti, Pepeljugo, reče ova, tako puna prašine i pepela, ideš u dvorac? Nemaš ni haljine ni cipele, a plesala bi. Kako je Pepeljuga i dalje molila, ona reče: Evo, sasula sam ti posudu žita u pepeo,
Ako je za 2 sata istrebiš, možeš ići sa nama. Pepeljuga izađe na zadnja vrata u vrt, povika. O vi, pita me golubice, vi grlice i sve ptičice pod nebom, dođite i pomozite mi. Dobra zrnca u lončić, loša u trbušić. Odmah sletoše na prozor 2 bele golubice, za njima 2 grlice, a onda dole pršoše sve ptičice pod nebom i spustiše se na pepeo. Golubice zamašuš glavicama i kljuc, kljuc, a za njima i sve druge ptičice, pa potrebiše sva dobra zrna u posudu. Nije prošlo ni sat vremena, one završile i odlete. Tada devojka sva radosna odnese posudu maćehi, verujući da će sad smeti ići na svečanost. Ali maćeha reče, ne Pepeljugo, ti nemaš haljinu i ne znaš plesati, svi će ti se smejati. Kad se devojka opet rasplaka, ona nastavi, ali ako mi 2 pune posude istrebiš za 1 sat iz pepela, onda možeš ići. A u sebi pomisli, to neće nikako stići. Kad ona prosu 2 posude žita u pepeo i ode, devojka opet izađe u vrt i povika. O vi golubice, vi grlice, pita me ptičice pod nebom, dođite i pomozite mi. Treba dobra zrnca u lončić, loša u trbušić. Opet na kuhinjski prozor sletoše 2 bele golubice, pa 2 grlice, a onda dole pršoše sve ptice pod nebom i spustiše se na pepeo. Golubice klimnuše glavama, pa kljuc, kljuc, a za njima i sve druge ptičice i istrebiše sva dobra zrna u posudu. Nije prošlo ni pola sata, one završiše i odletoše. Devojka odne posudu maćehi sva radosna, jer pomisli da će sad i ona ići na svečanost. Ali maćeha reče, ništa ti ne pomaže, nećeš sa nama jer nemaš haljinu i ne znaš plesati. Mi bismo te se stidele. Okrenu je leđa i požuri sa svojim oholim ćerkama. Kad više nikog nije bilo kod kuće, Pepeljuga ode na grob svoje majke pod lesku i reče, drce drago, stresi grane, pa saspi srebro i zlato name. Jedna ptičica je baci zlatom protkanu haljinu i svilom i srebrom izvezane cipele. Ona se brzo obuče i potrča na svečanost. Njene polusestre i maćeha nisu mogle prepoznati. Bila je tako lepa u raskošnoj odeći da one pomisliše kako je kraljevska kći. Na Pepeljugu nisu ni pomišljale, uverene da ona sedi kod kuće u prašini i trebi žito iz pepela. Kraljević joj priđe, uze za ruku i zapleše sa njom. Pa je čitavo vreme plesao samo sa njom i nije je hteo ispustiti ruku. A kad bi joj neko drugi zamolio za ples, on je odgovorio, ovo je moja plesačica. Tako je ona plesala do večeri. Kad htede krenuti kući, Kraljević reče, poći ću s tobom da te ispratim. Hteo je da vidi čija je to ćerka, ali mu ona pobeže i iskoči u golubnjak. Kraljević je čekao sve dok nije došao njen otac, kome je kazao da je nazvana devojka skočila u golubnjak. Otac pomisli da nije Pepeljuga. Donesoše mu sekiru i pijuk da razvali golubnjak, ali unutra nikog ne nađoše. Kad dođoše kući, Pepeljuga je ležala u prašinjevim haljinama u pepelu, a Petrolejka je tužno svetlucala kraj dimnjaka, jer ona je brzo skočila s druge strane iz golubnjaka i otrčala do leskovog drveta. Tamo je svukla lepu haljinu i stavila na grob, a ptice su je odnele. Onda je odvukla svoju sivu kecelju i legla u kuhinju kraj pepela. Drugog dana, kad se svečanost nastavila i roditelji sa sestrama otišli, ode Pepeljuga ponovo do leskovog drveta i reče, drvce drago, stresi grane, pa saspi srebro i zlato name. Ptica joj tada baci još bogatiju haljinu. Kad se u toj odeći pojavila na svečanosti, svi su bili zadivljeni njenom lepotom,
a kraljević koji ju je čekao odmah ju je uzeo za ruku i ponovo zapleše s njom. Ako bi neko drugi zamolio za ples, on je odgovorio: ovo je moja pratilja. Kad je palo veče, ona htede poći kući, kraljević sa njom je želeo da vidi u koju će ona kuću ući. Ali ona pobeže u vrt iza kuće. Tamo je stajalo lepo veliko stablo na kojem su visile prekrasne kruške. Hitro kao veverica uspre se Pepeljuga među granje i kraljević nije video kud je nestala. Ali on opet pričeka dok ne dođe njen otac i reče mu: neznana devojka je opet pobegla. Mislim da se sakrila u kruškovom granju. Otac opet pomisli da nije Pepeljuga. Naredi mu donesu sekiru i poseku drvo, ali ne nađoše nikog. A kada uđoše u kuhinju, Pepeljuga je već ležala u pepelu, jer je pre toga skočila za stabla, vratila ptici sa leskovog drveta lepu haljinu i obukla svoju sivu kecelju i trećeg dana, kad su roditelji i sestre otišli, pođe Pepeljuga na majčin grob i reče drvcetu: drvce drago, stresi grane, pa saspi srebro i zlato na me. Sad ju ptica baci haljinu, koja je bila toliko sjajna i raskošna, kako još niko nije imao, i cipelice od suvog zlata. Kad je ovoj haljini došla na svečanost, svi su zanemeli od divljenja. Kraljević je opet plesao samo s njom i kad bi joj neko drugi zamolio za ples, on je odgovorio: to je moja pratilja. Kad padne veče i Pepeljuga pođe kući, kraljević je opet hteo pratiti, ali ona mu tako brzo pobeže da nije mogao stići. Ali kraljević je ovog puta poslužio lukavstvom. Naredio je da na stepenište namažu smolu, pa kad je devojka potrčala, leva cipala joj se zalepi i ostade. Kraljević je podiže i vide da je bila vrlo malena i od suvog zlata. Drugog dana dođe sa cipelom Pepeljuginom ocu i reče mu: nijedna druga neće mi postati žena osim one kojoj pristaje ova zlatna cipelica. Dve polusestre se silno obradovaše, jer su imale lepa stopala. Starija uze cipelicu i pođe s majkom u sobu da isproba. Kako je cipela bila premala, pa joj palac nije mogao stati, majka joj reče: moraš uspeti da obuješ cipelicu. Devojka je svom snagom gurala nogu i stavila je nogu u cipelicu, ali je toliko bolelo da je krv počela da curi. Kad je mladić video da je prva sestra stavila nogu u cipelicu, stavi je na konja i krene sa njom u dvor. Kad su prolazili pored groba, na leskovom grmu sedele su dve golubice i gukale: gukni, gukni, golubice, krv curi iz cipelice, cipela je premala, a nevesta nije prava. Kraljević pogleda njenu nogu i spazi kako je krvava. On okrenu konja, vrati lažnu nevestu i reče da to nije prava. I neka druga sestra isproba cipelu. Sad druga ode u sobu. S mukom je stavljala nogu u cipelu, ali je bila prevelika. Neko ko je uspela jedva da stavi nogu u cipelu. Kad je mladić video da je odgovara cipela, opet uze konja, stavi nevestu na konja i odjehaju. Ali kad su prolazili pored leskovog drveta, sedele su na grani golubice i gukale: gukni, gukni, golubice, krv curi iz cipelice, cipela je premala, još nevesta nije prava. Kraljević pogleda njenu nogu i opazi kako je krv svuda okolo, pa okrenu konja i lažu nevestu i vrati kući. Ni ovo nije prava, reče, imate li još kćeri? Ne, reče otac, tu je još samo Pepeljuga, siroče moje pokojne žene, ali ona
vam ne može biti nevesta. A kad kraljević reče da mu je pokaže, povika maćeha: ah ne, ona je prašnjava i prljava, ne možemo vam je pokazati. Kraljević međutim osade pri svome, pa su morali pozvati Pepeljugu. Ona prvo opra ruke i lice, pa izađe i pokloni se kraljeviću, koji joj pruži zlatnu cipelu. Tada ona sede na klupicu, skide drvenu i obuče zlatnu cipelu, koja je pristajala kao salivena. A kad je ustala i kraljević je pogleda u lice, prepoznao je lijepu devojku kojom je plesao i povikao: ovo je moja prava nevesta. Maćeha i polusestre su pobelele od besa, a on uze Pepeljugu na konja i odjeha s njom. Kad su prolazili pored leskog drveta, golubice rekoše: gukni, gukni, golubice, tu su zlatne cipelice, što devojci dobro stoje, jer nevesta prava to je. A onda poleteše i spustiseše Pepeljugi na ramena, jedna s jedne strane, druga s druge. Kad je trebalo slaviti svadbu, dođuše ove polusestre. Kad su mladenci pošli na venčanje, stade starije sa desne strane, a mlađa s leve strane. Želeli su da budu Pepeljugi pratilje, ali i golubice koje su ostale na ramenima oteraše, a Pepeljuga i kraljević ostaše sami u svojoj sreći, pa su živeli dugo i srećno i ostali dobri i plemeniti do kraja života. Hvala vam što ste i večeras slušali bajku. Obavezno me zapratite i ako vam se svidao ovaj video, zasvidite ga. Pratite nas i na Instagramu, jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno ostavite komentar ispod videa ili mi pišite na mail adresu dole u opisu videa. Do sljedeće priče, lepo spavajte. Laku noć.